smo nekoliko godina već imali u svom programu nabavku i kupovinu tog specijalnog vozila. Nije se to desilo u tim godinama iz raznoraznih razloga, da se sada na to ne vraćamo. Ono što je važno, dakle, pre svega za građane koji bi trebalo da poštuju saobraćajnu signalizaciju i da poštuju zakon, a to je da ćemo od srede krenuti sa podizanjem nepropisno parkiranih vozila, normalno u saradnji sa MUP-om. Nabavili smo jedno vozilo koje je, možda i to važno da kažemo, dakle, u mogućnosti da podiže skoro sva vozila. Dakle, ranije se pričalo, podižu se samo manja vozila, navodno od onih ili od ovih, tako da ćemo sada imati vozilo koje može da podigne i vozilo preko 2 tone težine, tako da će tu moći, dakle, i džipovi i ona sva veća vozila. Depo će biti na onoj staroj lokaciji dole, depo će raditi do 17 časova svakoga dana. To je i vreme u koje se može da podigne vozilo koje je dole deponovano. Kazne, cene, usluga su ostale na onom nivou koji je bio i kad smo imali pauka pre 3 godine, valjda, dakle, tu se ništa nije menjalo. I to je, da kažem, samo upozorenje, dakle, molba je i želja je naša da, kao što sam rekao, poštujemo signalizaciju, da poštujemo saobraćajna pravila, da se ne parkiramo tamo gde nije dozvoljeno, a nažalost oni koji naprave prekršaj bit će sankcionisani. Vozilo smo kupili vrlo povoljno, da tako kažem, polovno jeste. To su vozila koje je koristio parking servis Beograd, Beogradski parking servis, i oni su u jednom trenutku promenili 9 ili 12 vozila, tako da su ova stara koja su radila do zadnjeg dana stavili u dalju prodaju. Mi smo kupili jedno vozilo, negde oko 1,5 miliona dinara sa PDV-om, što je onako pristojno, da ne kažem niska cena, i hvala im na tome. Eto, mi smo to vozilo malo iservisirali, doveli u neko stanje da je bezbedno i za vožnju i za upotrebu, za rad, za podizanje automobila, tako da imamo, da kažem, jedno dobro vozilo koje će funkcionisati u nekom narednom periodu. Tako.